za drugar krije pakao kroz koji je prolazio napolju zbog majke sestra učesnika zadruge 5 Dina Dizdarevića, Dijana Musić pred kamerama emisije Pitam za druga govorila je u potresnoj ispovesti o raspadu njihove porodice i paklu kroz koji su prošli zbog alkoholizma njihove majke. Dino je veoma bio iskren u svojoj emotivnoj priči. Da, naša majka je duži niz godina imala problem s alkoholom. Ja ne mogu svu krivicu svaliti na nju, imala je velike probleme. Kada je trezna, ona je anđeo od žene. Kad je bila u tom stanju, bila je jako agresivna. Prema nama nije bila, ali sa tatom se više toga dešavalo. Mislim da je pila da pobegne od svega. Ja sam bila sve vreme uz nju, kakva god da je majka je. Njoj samo treba lečenje, u Bosni nismo našli adekvatnu ustanovu. Očekujem da će sama reći da treba da prestane, bar zbog unuka sada. Dino i sestra su se sklonili iz njenog života pre 8 godina, ja sam tu u kontaktu smo svaki dan. Mislim da joj je potrebno lečenje, a ne pažnja, volela bih da sama kaže da je bilo dosta. Sve smo probali, to je jače od nje i gotovo. Obećavala nam je da neće piti, ali posle ne bude tako, otkrila je Dijana za najnovije vesti iz realitija i estrade. Kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.